Poštovani gledalci Arene Sport, dobrodošli u novu epizodu naše emisije Teme do Arene. Naš današnji gost je neko ko je u uskoj vezi sa futbolom, ali nije futbaler. Neko ko je uvek na terenu, ali nekako beži od lopte. Ona ga nikad ne dodiruje. On je futbalski sudija, najbolji kojeg Srbija trenutno ima. Delio je pravdu u nedavno završenom večitom derbiju i kritike na njegov račun posle te utakmice bile su samo pozitivne. Dugo je već i na međunarodnoj sceni. Sudija je u utakmicama Lige Evrope i Lige šampiona. Pogađate da je reč o Srđanu Jovanoviću, rođenom Beograđaninu, koji sada živi u Novom Sadu. Za ovu priliku došao je do Beograda, mi smo to iskoristili naravno i idemo sa njim da porazgovaramo o nekim zanimljivim temama iz njegove karijere. Dobar dan, Srđane. Pozdrav. Poštovanje. Dobar dan, tako si. Dobro, hvala. Dobrodošao u tvoj Beograd. Hvala na pozivu, mada sam često ovde nekada i više nego gde trenutno živim. A živiš? Živim u Novom Sadu od prošle godine, pošto mi je žena generalno iz Novog Sada. I zajedno smo već 15. godina i kad god sam išao u Novi Sad, sve mi je više i više prijao. I sada sa toliko obaveza oko deci, oko svega, sam shvatio da nam je možda to i bolje za život, tako da od prošle godine sam Lala ili ti Novosađan. A kako se kaže, čovjek je odande odakle mu je žena. Tako je, tako da. To je i u tvom primjeru. Vjerovatno. Da. Pomenuo si porodicu, ajmo kratko, imaš tri dečaka, oni su još uvek mali da bi pokazivali neke afinitete prema sportu. Pa najstariji, on ima 6,5 godina, u aprilu će 7 i on je već počeo da trenira fudbal, to je tamo u školi fudbala Bolesnikov, to je u Novom Sadu jedna škola fudbala, tako da je počeo već da prati, donosi mu lopte sa Ligi šampiona, tako da je on sad već postao stvarno jedan onako zaluđenik za fudbalom. Ovaj srednji ima 4,5 godine, on nešto ga ne interesuje baš fudbal, a najmlađi 2, 2,5, tako da vidjet ćemo. Jel taj najstariji, jel te vidi na TV-u, jel te gleda? Jel kada da, evo ga da, prati, on sad već prati i kada sudim Ligu šampiona, prati i sad je gledao i posljednji derbi. Što je interesantno da on voli da gleda, dok moja žena nikada ne gleda moje utakmice, zato što je to njoj jako stresno, da li će to proći kako treba. I prva poruka koju ja pošaljem posle svake utakmice uglavnom ženi da napišem da je sve okej. Okay. Onda ona me pita okej, ili baš ja kažem sve super. Tako da, mogla bi ovaj posljednji derbi da pogleda bar u reprizi, jer deluje i stručna javnost, ali i gledalci. Čini mi se da su zadovoljni bili tvojom arbitražom i arbitražom tog tima. Pa generalno stvarno neke reakcije i medija i sveokupne javnosti i naš stručni sudijskog kadra je da je sve bilo dobro. Dobro smo sudili, ja sam lično zadovoljan. Mi kao sudije uglavnom kada dođemo u slačionicu posle utakmice, tog momenta već znaš kako si odradio posao, da li si dobro odsudio ili nisi. Ali to što smo mi često zadovoljni ne znači da će biti i javnost. Znači, ukoliko imaš neku odluku koja je jako kontraverzna, koja će podeliti javnost, podeliti mišljenja čak i među sudijama, a ne među običnim ljudima, onda je džabe sav dobar posao, to će biti podeljenih mišljenja. Nismo imali tako neke kontraverzne odluke i samim tim smo dobro prihvaćeni s ovog derbija. Možda je ta jedna situacija o kojoj se pričalo, ali ne u nekoj velikoj meri, to moramo da kažemo, jeste taj slučaj kada je lopta pogodila u ruku Erakovića. Jest. Ajde, to je objasni malo približno. Jedina, da kažemo, malo spornija odluka, mada generalno sa naše sudijske strane nama je bila poprilično jasna. Mi sudije ne objašnjavamo, nemamo prava da komentarišemo naše odluke sa terena. Jedino što mogu da kažem, što je možda interesantno i za ljude koji gledaju, da negde sam pročitao u novinama VAR da li je proverio, nije proverio situaciju. VAR ne da je proverio tu koja je sporna, da li je ruka ili nije, da li je penal ili nije. VAR proverava generalno sve situacije na terenu. Verovali ili ne, on proverava sve. Znači, kada god igrač se nađe na zemlji, VAR gleda da li je sve u redu ili nije, da li ima potencijalnog crvenog kartona. Tako da, ovde, kod ove generalne situacije, VAR je to proverio. Igra je nastavljena, posle te sporne situacije, igra je nastavljena još par minuta da bi izašla u aut. Šta je interesantno, da je VAR sve vreme to vreme proveravao. I kad je lopta izašla u aut, ja sam samo stavio ruku na uvo, čisto da bi dao svima do znanja da mi to proveravamo, ali je meni već javljen iz VAR sobe da je sve u redu i automatski... Iako da je... ti nisi dugo stajao u kadru u onoj pozi, pa onda javnost može da stiče utisak. Javnost misli da ukoliko mi ne pravimo sada neki trominutni performans čekanja, da nešto nije provereno. Provereno je
brzo, brzinski, hvala Bogu, što znači da nije bila jako komplikovana situacija ni za mene, ni za Vara. I tako da je provereno, naravno, kao i sve što se proverava. Ovo je za tebe bio treći večiti derbi, drugi u šampionatu, jedan u kupu. Specijalna utakmica, specifična, puna naboja. Tu se sve se gleda da se podeli na ravne časti ukoliko je moguće, svaki aut, svaki faul, tako da nosi stvarno velike emocije. Ja sam rođeni Beograđanin i znam šta je ta utakmica u gradu, u velikom gradu napravi toliku pometnju, toliko se ceo taj dan osjeća da je derbi. Ja sam derbi je slušao i na radiju ranije, iako nisam toliko mator, ali se sećam da je bilo derbija kad nije bilo na televiziji, nego smo ih slušali na radiju. Tako da, stvarno veliko iskustvo za mene, za moj tim sudijski. Mi smo srećni da budem na terenu kao sudije, ali isto tako i jako prihvatam da to bude neko drugi, zato što ne mislim da je tu utakmicu treba da sudi uvijek isti sudija, naproti. Mislim da svako treba da dobije šansu, jer kao što igrači dobijaju mladi šansu na tim utakmicama, tako i sudije treba da dobijaju šansu da i oni pokažu da su spremni za velika dela. Hvala ti za ovaj deo razgovora. Hajmo do automobila pa ćemo tamo dalje i o derbiju, ali o nekim drugim utakmicama. Hvala. Srđene, kao što smo rekli, priču nastavljamo u automobilu. Eto, dotakli smo se derbija, ajde sada da krenemo baš od početka. Jesi li trenirao još neki sport pre fudbala i kada si se uopšte opredelio za fudbal? Verujem da si pokušavao da igraš. Ma naravno. Generalno, mislim da sudije koje su trenirale fudbal ga mnogo bolje razumeju i mnogo bolje sudije postaju. To je moje mišljenje. Ne kažem da neko ko nije trenirao fudbal neće biti dobar sudija, ali generalno kada si bio na terenu, kada znaš šta je u prirodi negde kretanja igrača i šta igrač, kako se igrač osjeća na terenu, onda je lakše ti posle kada si sudija da shvataš i njihove neke problematike. Trenirao sam prvo karate, to je počeo sam sad, ne znam, ja jedno 6 godina, kao i svako dete tog vremena, Bruce Lee, filmovi Van Damme su me okupirali da krenem u neku borilačku veštinu. Karate sam trenirao i mogu reći da sam bio stvarno uspešan. Imao sam brown pojas, trebao sam čak da položim i za crni i moja karijera karatiste se završila na treningu 99. 24. marta kad je počelo bombardovanje. Već se tad pričalo da će početi bombardovanje, hoće, neće. Ali ja sam otišao na trening, već je bilo nas mnogo manje na treningu i tu su na treningu počele sirene i ja sam otrčao, pošto mi je tetka blizu živela, otrčao tako zbunjeno kao svako dete, otrčao i tu se završila moja karijera karate. Posle karate sam, si otrčao. Tako je. Tako da sam fudbal nastavio i fudbal sam naravno voleo od malena, od osnovne škole, svi na fizičkom se igra fudbal, uglavnom teško da se karate igra ili neki drugi sport, uglavnom fudbal. Čak i moja učiteljica jako volela fudbal i sad mi je pred derbi poslala poruku neku na, u stvari mojoj sestri na Facebooku, pošto ja to nemam, čestitala mi, kaže, moj Srđan, tako da i njen sin je trenirao fudbal, igrao u Radu. Tako da sam igrao fudbal do negde omladinaca, igrao sam u grafičaru, igrao sam... Na kojoj poziciji? Štopera na kraju. Uglavnom sam igrao u početku kao neku napadača, kao i sva deca što vole da budu napadači. Onda kasnije bek, kada ne znam kako, gde da ti nađem mesto, ni te stave na beka. I kad onda je trebalo da pređeš u golmana, shvatio sam. Da, kad sam video da više nemaju mesta za mene na terenu, onda sam rekao sebi, ne, sad je bolje da probaš nešto drugo. Ne, bio sam onako, okay, igrač, ali ništa profesionalno. Generalno volao sam da ostanem u fudbalu i ovo je stvarno sjajan nastavak neke fudbalske karijere. A kako je počela sudijska? Pa, uporedo sam i igrao fudbal i počeo da sudim. Iako mi je stric pokojni koji je jako zadužen za tu neku moju karijeru i on je bio fudbalski sudija koji se takođe zove Srđan Jovanović kao i ja, zvao do duše. On je bio fudbalski sudija sudio je prvu ligu kako se tada zvala, sad se zove Superliga, tada se zvala Prva Liga Jugoslavije, sudio je 2-3 godine prvu ligu i ja sam to nekako, mi je bilo simpatično, čak sam pravio sam te neke kartone tu na nekom terenčiću u Kaluđerici da sam odrastao, sam bio sudija kada se igra fudbal, tako da ne znam kako, da to jednostavno nekako neko čovjek ima u sebi, a zašto ne bih znao da dam objašnjenje. A koliko godina si imao kada si... Sa 16,5 sam krenuo. Da, otišao sam na taj kurs, kako se nekad zvao, sad se zove škola suđenja. I
tako se kreće, to je traje obuka jedno 2-3 meseca, kasnije se polaže teoretski deo, polaže se praktični deo, prvi put izlaziš na teren sa pištaljkom i polako kreće da sudiš prvo mlađe kategorije, pa kasnije se to kreće da sudiš seniore, najniži stepen takmičenja, što je definitivno najteži. I tako, korak po korak, jako je dugačak put, ali tako se počinje. A si počeo, kako sam ja nešto čuo, u selu Rakovica? Jeste, to je bila moja prva utakmica. Mlađa kategorija, jeste. I teško, jako teško. Pogotovo što kada se počinješ sudiš petliće, a šta to znači? To je u stvari generalno najlepše za suđenje, jer ta deca petlići, to je najiskrenije što može da bude, najiskreniji fudbal. Ta deca ne varaju, ta deca ne lažu, ta deca stanu kad je faul, ta deca stanu kad je lopta izašla u aut, tako da u njima nema ničega pokvarenog. Tako da je najlepše suditi toj deci s jedne strane, a s druge strane jako teško, jer nažalost ti frustrirani roditelji, ja sam sada roditelj, ali ne želim, gledat ću da nikad ne budem kao neki, u toj svojoj deci vide neke buduće Leo Messija, Cristiano Ronaldo, vrše strahovit pritisak na te sudije koji su takođe dečaci koji tek počinju, i oni kao što njihova deca treniraju, tako i sudija trenira da bi bio jednog dana vrhunski sudija. Pre nego što dođemo do priče o Superligi i o Ligi šampiona Lige Evrope, zanimljiva mi je priča koja ti se dogodila u Sremčici. Hajde da samo to ispričam. Da. U Sremčici, to su neki moji počeci, to je peta liga, prva Beogradska liga je peta liga po rangu u Beogradu. Tamo sam sudio neki tadašnji derbi, prvi i drugi na tabeli, igrali su protiv GSP Poleta. A generalno, Sremčicu fudbalski klub vodi sadašnji moj prijatelj Raca Milićević, u stvari vodio je tada. Jedan od retkih ljudi iz kluba s kojim sam se ja posle sprijateljio i ostao jako lepim odnosima i dan danas. Generalno, sa ljudima iz klubova mi ne pravimo neke specijalne odnose i ne smatramo da trebamo da budemo u prijateljskim odnosima sa njima, da pređemo neku granicu profesionalizma. Ali Raca je prešao tu granicu, ne sa tom utakmicom, nego kasnije, kada sam napustio tu ligu. Došao sam na tu utakmicu, derbi kola, i bio leto, ovako lep sunčan dan, i bio neki pljusak, onaj letnji, od pola sata, 40 minuta, i kada smo došli na teren, na stadion, teren je bio totalno pod vodom, i sada Raca mene sad čeka s kišobranom da me kao sudiju provede po terenu, da mi pokaže da je natopljen, da ne može da se igra, jer uglavnom klubovi imaju neke svoje već ideje, da li im se više isplati da igraju ili da ne igraju, da li su im tu igrači, nisu povređeni, da se odloži ili da se igra, tako da to oni uglavnom navode na ono što njima odgovara. Kad se radi o podobnosti terena, jer sudija odlučuje da li može se igrati. Tako da je bio pod vodom i stvarno to je bilo teško hodati po tome, bare od 10 cm. Međutim, ja sam tu dao odluku da se to ne igra i napravio grešku kog tipa, zato što su gosti, kako su čuli da to nema i od utakmice ništa, već otišli, napustili, kako se zove, stadion. Kasnije, kad je došlo vreme za odigravanje utakmice, kada smo opet došli do terena kao da pogledamo još jednom, teren je bio totalno okej, voda se povukla, ne verujem da Sremčica ima neku ekstremno dobru drenažu, ali jednostavno negde je ta voda otišla i teren je bio pogodan za igru. A sad nije bilo ekipa? Sad je već bilo kasno, dok smo mi dozvali gosti već u putu, njima već ne odgovara da se vraćaju, tako da je to bila jedna moja greška. I nije odigrana? Nije odigrana, odigrana je za 7 dana i opet sam je ja sudio. Ali, eto, sudija mora da sačeka vreme predviđeno za početak utakmice da vidi da li je teren pogodan za igru ili ne. Svaka škola se plati, dobro je što je tako bila na početku. Tako je. Do Linglong Super Lige Srbije, koja se tada nije tako zvala, možda je bilo Meridian, došao si 2014. Tako je. I prvi put si pravdu delio u Nišu. Prva jeste na Super Ligi je bila u Nišu, Radnički Niš i Donji Srem. I pomoćnici su mi bili baš sada momci koji su sa mnom na međunarodnim utakmicama, Uroš Stojković i Milan Mihajlović. Posle utakmice sam bio uzbuđen, jer Super Liga, odnosno Prva Liga, kako god da je zovemo, to je nešto čemu teži i žudi svaki sudija kada je počeo da sudi jednog dana Prvu Ligu, odnosno Super Ligu. Tako da, sa tom utakmicom ti si negde ostvario neki svoj san da dođeš na Prvu Ligu. Moram da se dotaknem utakmice Vojvodine i Partizana. Poslednje utakmice u kojoj je Savo Milošević sedeo na klupi. Šta se tu dogodilo iz tvog ugla? Pa za mene je lično utakmica kao utakmica. Nije tu uopšte bila neka utakmica preterano sa nekom prevelikom tenzijom, niti bilo čim. Jednostavno,
Ne znam, možda je moment takav bio u klubu, ja već nije moje da ulazim u to da li je trener nervozan od ranije ili nije, ali generalno nije to bilo korektno ponašanje. I da sam, i da sudija pogreši, ne radi se sad o toj utakmici, radi se generalno o suđenju. Sudiju mora da shvatite kao čoveka koji može da pogreši. Sada sa VAR-om je smanjena šansa da se ozbiljne greške naprave, VAR je tu da ispravi ozbiljne greške, ali generalno ja sam završio višu trenersku školu, što je interesantno. I doduše za neki menadžment u sportu, ali jedan od predmeta je bilo pedagogija, psihologija sporta, kada piše u knjizi da treba napraviti kao trener, treba napraviti trening na kome ćeš ti kao trener suditi svojim igračima često pogrešne odluke. Gde ćeš ih ti navikavati na neku sudijsku nepravdu, što je jako, sastavni deo sporta. Sudijska nepravda je sastavni deo sporta. E sad, ko to ne može da podnese, onda verovatno nije ni za sport. Zato što sudija ne greši namerno, sudija je živo biće, sudija ima delić sekunde da donese odluku. Ja bi iskreno voleo da damo trenerima pištaljku, jednom da mi sudi igramo, oni da sude, pa da vide koliko je to vraški težak posao. Tako da... Jesi imao kontakt sa Savom Miloševićem postavljeno? Nisam. Posle utakmice smo kratko popričali negde u tunelu, on je bio kao tada nešto razočaran sa mnom, iako ne vidim razlog zašto, ni tada ni sada kad sam odgledao utakmicu, naravno posle utakmice, nema tu razloga za neku veliku razočaranost. Negde sam i ja bio razočaran, jer kao što ima pravo trener da bude razočaran, ima pravo da bude i sudija razočaran, zato što je Savo Milošević nešto više od trenera za mene. Savo Milošević je reprezentativac Jugoslavije koji je dao toliko golova, za koga sam ja navio kao dete kad igrao u reprezentaciji, koji je postigao, ako se ne varam, najveći broj golova na svetskom prvenstvu, tako, 98, 2000, evropskom. Tako je, tako da ja sam rastao uz njega i navio za njega i nekako te onda te to pogodi možda malo više nego nekog drugog trenera koga nisi pratio u prošlosti. Tako da za mene je jedna velika legenda, ne za mene, za sve nas, legenda srpskog sporta, i onda kada tako dobijete ponašanje, onda vas to povredi malo kao čoveka, ali generalno kao sudije navikli smo da se ne primamo k srcu, da ne primamo lično neke stvari, jednostavno to je protiv sudija, ne protiv Srđana Jovanovića. Da. I na međunarodnoj sceni počeo si sa mlađim kategorijama, pa si imao puno uspeha i sudio dva finala evropskih prvenstva. Prvo za momke do 19 godina, onda i... Jeste, na UEFA jako lepo kreću sa mladim sudijama, sa novim sudijama. To njihovo delegiranje je bukvalno perfektno. Kada dođeš, kada postaneš međunarodni sudija, uglavnom su to mladi momci, jer tako je zamišljeno da mlađe sudije postaju međunarodne sudije, da bi imali vremena da napreduju, da shvate šta je to što UEFA zahteva, jer svako takmičenje za sebe, svaka država za sebe ima neka specifična uputstva. I neki su malo dalje od kriterijuma UEFA, neki su bliže, neki se lakše prilagode, neki teže. Tako da te oni, bukvalno tim mini turnirima, gde ti budeš po 7 dana u nekoj zemlji, sudiš turnir do 17 godina ili do 19, živiš sa tim svojim kolegama, sa posmatračima, gde oni tebe gledaju kako ti se ponašaš, kako i na terenu i van terena. Tako da to su neki počeci. Uglavnom se kreće od mlađih kategorija, pa se igra neka utakmica U21. A kasnije, posle 2-3 godine, ja sam dobio tu šansu da budem na evropskom prvenstvu do 19 godina u Gruziji. Sudio sam tu finale. To je bilo za mene prvo veliko finale i prva jako bitna iskušenje na UEFA. I dobro sam prošao i hvala Bogu, posle tog finala se nastavilo dalje. Tada sam, posle toga, to mi otvorilo vrata i grupne faze Lige Evrope, da bi 2019. sudio i U21 evropsko prvenstvo, na kome je i Srbija učestvovala, reprezentacija. Na moju sreću su oni ispali. Otvorio ti se put u finala. Tako je, jer sudije su vezane za reprezentacije, da li će oni ići do finala ili ne. To je moje drugo finale do 21. godine, to je već još ozbiljnija utakmica, jer kako su stariji ti dečaci, sve je veća bitnost utakmica. U 21 su mlade reprezentacije. To je bio meč Španije i Nemačke. Španije i Nemačke, tako. Je li ima generalno, iz tvojeg iskustva i klubskog i tog na reprezentativnom nivou, je li ima razlike kad igraju Španci, kad igraju Nemci, kad igraju Italijani, taj temperament mi za ljude iz tih zemalja, da, da. Različitu vrstu temperamenta. Pa da, naša priprema utakmice se ne svodi samo na imena timova i na igrače ili stil igre. Svodi se i na prvo što te asocira na stil igre, to je odakle taj tim, odakle ta ekipa, odakle ta reprezentacija. Mi vrlo dobro znamo da te neke latino ekipe igraju na neki specifičan način, da vole da protestuju, da vole da prave probleme sudiji. Grci su jako zahtevni, Grci, Turci,
Italijani, Španci, Portugalci, to su ekipe koje su, da kažemo, s te strane nekog menadžmenta, upravljanja igračima, teže za suđenje, nego dok su Nemci stvarno jedna disciplinovana ekipa i disciplinovana nacija. Pa samim tim i fudbal, njima je fudbal prioritet, a sve ostalo ne bave se drugim stvarima, ne bave se sudijom. Koliko je tebi lakše? To nije bio slučaj nekih ranih godina kada je sudio tvoj stric ili te neke generacije. Što imaš svoju ekipu, što si deo tima sa svojim pomoćnicima, Uroš i Milan su uvijek s tobom. Je li lakše kad sudi nekog znaš u dušu? Ma naravno, naravno. Ja to rekao sam da sam na prvoj utakmici bio sa njima, ne znajući da ću poslije toga, mi već posljednjih jedno 5 godina konstantno smo zajedno na svim utakmicama i domaćim i međunarodnim. Ja stvarno ne znam koji je to broj utakmica, ali je ogroman. I mnogo znači, jer to je nešto što je počelo od 98. su na svjetsko prvenstvo sudije išli iz različitih zemalja, pomoćnici nisu bili tvoji, nego iz različitih zemalja. Prvi put nekog vidiš tamo, jest, on ti pomaže. Tako je. Ja sam kao na međunarodnoj sceni kad sam počeo, prvi turniri su isto tako. Ti ideš kao sudija, imaš jednog svog pomoćnika, drugi pomoćnik ti bude stranac, četvrti ti bude stranac. Što je generalno dobro, da se upoznaješ, da pričaš engleski, da sa nekim trebaš da pripremiš utakmicu, prvi put ga vidiš u životu, da sarađuješ. S jedne strane je dobro da se čovjek malo prilagođava, a s druge strane je teško, jer stvarno, ja sada već smo došli na taj nivo da Uroš i Milan jako dobro znaju šta od mene mogu da očekuju na terenu, šta ja volim, šta ne volim od nekih sugestija. Svaki sudija je drugačiji. Ja, na primjer, možda volim da mi neko da neku sugestiju vezano za ne znam ja šta, neko ne voli. Pa jel voliš ili ne voliš? Pa ja ne volim neku prevelike neke priče u toku utakmice. Volim da pričamo kada je potrebno. Nekad si našalimo tok utakmice, neki štos, pa se oni malo smeju, ali kada je moment za to i onda jako brzo se vratimo u mod ozbiljnosti. Jedan dobar što si prodao Pepeo. Pa jeste, to je već tako, već malo ispričana priča, bilo je tu još nekih dešavanja, ali eto, mogu nastavak, imam nastavak sa Pepeom, pošto smo isto imali još jednu utakmicu poslije toga. Ta prva priča je da sam ga pre utakmice, znajući da je problematičan igrač koji može da napravi problem sudi, ja sam se kao pripremio za njega i rekao mu pre utakmice u tunelu imaš pozdrave Duška Tošića, pošto su igrali zajedno u Bešiktašu u tom periodu, misleći da oni su prijatelji, sad neće o meni praviti problem zbog toga na terenu. Stvarno je bio okej na toj utakmici, stvarno nisam imao problema sa njim. Naravno, ja niti poznajem Duška Tošića ništa, ali to je način da se sudija snađe i izvuče ono što je njemu potrebno. Kao što igrači i treneri gledaju da dobiju ono što je njima potrebno, tako i mi sudije imamo neke svoje želje i prohteve. Da olakšamo sebi posao. To je prvi deo. To je prvi deo. Nastavak je, sudili smo protiv Švedske, isto Liga nacija, i opet je Pepe igrao, naravno, i sada posle nekog duela došli smo na korner napadajući za Portugal. I Pepe mi je prišao i kaže, pogledaj, kaže, štucna pocepana. Kada se pocepa štucna, uglavnom je to od krampona. Uglavnom je to bio neki start. Ne može štucna se pocepa tako lako. Samo od sebe. I on kaže, pogledaj malo pre, kaže, start. I pokazuje mi na pocepanu štucnu. I ja sam ga samo pitao, rekao, su ti to omiljene čarape? I onda se on nasmio i otišao. Tako da je neka, eto, to je ta neka šala gde ćeš ti sa njim rešiti problem. Da sam ja njega sad ubeđivao, pa nije to bio faul, pa jes, kako nije faul kad mu pocepa na štucna? Tako da je teško ja njemu da objasnim da to nije bio faul, verovatno je čovjek u pravu, ali eto, ja sam našao opet neki mod da s njim završim konverzaciju i da on bude zadovoljan. Tako da me otišao je nasmejan. Sudio si u Ligi Evrope, u Ligi šampiona, 6 utakmica u grupnoj fazi, u evropskoj eliti 4 u kvalifikacijama. Je li taj nivo Lige šampiona i jeste nivo koji je iznad Lige Evrope, iznad reprezentacija ili ne? Pa jeste. Mislim, generalno sve utakmice pod UEFA-om su perfektno organizovane, ali generalno mi možemo da vidimo minimalne razlike u perfekcionizmu u organizaciji Lige šampiona, Lige Evrope ili sada već Lige konferencija ili neke manje bitnog takmičenja. Sve su perfektno organizovane, ali Lige šampiona je stvarno perfekcija nad perfekcijom. Tako da tu je sve projektovano, svaki sekund i stvarno ja se oduševljavam kako oni to organizuju, da se sve zna, da ekipe izlaze na vreme, da nema tamo kao kod nas. Kod nas često ne možemo ekipe da dozovemo u tunel zato što oni misle da ako izađu kasnije da im je to sreća ili da nisu svesni da neka TV prava su sad ovde bitna. Na UEFA je to sve jako jednostavno. Ako zakasniš, koja ekipa zakasnila? Ta. Kazna toliko 1000 eura,
zato što si zakasnio, TV prava kasne, reklama se pomera zbog vas, pa vi kasnite. Tako da sve može da se dovede u reda, na UEFA je sve stvarno do perfekcionizma. Koliko pomaže sada VAR da se te greške umanje i koliko je tvoja odgovornost manja ako si ti u tvojoj prvoj odluci pogrešio, pa te VAR ispravio i na kraju je doneta ispravna odluka? Jel tebe sad taj VAR oslobađa, da kažem, krivice koju si napravio? Pa ima sada, unapređuje se sve to. Prvo, kada je počeo VAR, bilo je tako zasnovano da ukoliko te VAR promeni odluku, mislim, VAR, ne menja ti VAR odluku, VAR te poziva, ti kao sudija donosiš odluku. Znači, uvijek je sudija taj koji donosi odluku. Ako je VAR interveniso, zove te, ti menjaš odluku, uglavnom si dobio slabu ocenu. Sada više čak se nekada i ne dobija slaba ocena. Iz kog razloga? Zato što su neke situacije ekstremno kompleksne. U tom delu terena gde sudija po svim uputstvima mogućim ne može da bude, niti je prirodno da bude tu, da vidi taj ćošak, taj ugao. Neke ruke su toliko skrivene, neki startovi toliko skriveni da je nemoguće videti. Iako onda VAR interveniše i sudija promeni odluku, ostaje pozitivna ocena, što je za mene jako, jako dobro. Što znači da VAR nije protiv sudije, nego naprotiv, VAR je u dobrobit i fudbala, ali i u dobrobit sudije. Tako da, ja iskreno, stvarno mnogo mi znači VAR, osjećam se jako konfornije na terenu. Ne mislim da mogu opuštenije da sudim, jer sam pristalica toga da ako se opustiš za trenutak, napravit ćeš grešku. I dalje sudim maksimalno, u želji da VAR ne koristim, ali znam da imam neki backup, da imam nekog koji za mene, ko će me ispraviti, spasiti utakmicu, spasiti moju odluku, spasiti moju karijeru i nastaviti dalje. Kakvi su planovi Srđana Jovanovića za dalje? Koliko dana ranije dobiti informaciju? Pa mi imamo informaciju da ćemo dobiti međunarodnu utakmicu 10 dana ranije, s tim što ne znamo koja je utakmica niti u kom takmičenju. E onda, par dana pred utakmicu, dobijamo informacije koja je utakmica, a 24 sata pred utakmicu ta informacija izlazi zvanično za medije, za svakoga. Ali ti je dobiješ neki dan ranije. Tako je. I šta prvo radiš kad saznaš koje su ekipe? Jel odmah? Tako je, pa imamo sastavimo pripremu. Sastavimo se, gledamo. Imamo pripremu jel utakmice. Zoveš kolege koji su sudile možda toj ekipi u prethodnoj rundi? Da, koristio sam to da za na primjer, situaciju kada sudim nekoj ekipi, pa pitam sudiju iz tog takmičenja. To. Ako je Portugalce, pitam Portugalce, pošto sad stvarno imam prijatelje u svim zemljama Evrope skoro. I onda pitam šta ima specifično, jer oni najbolje znaju. Kao što mi najbolje znamo naše domaće ekipe, tako i oni najbolje znaju svoje. A pritom imamo na UEFA, imamo dva trenera, koje su fudbalska trenera, zadužena za taktiku, koje rade na UEFA sa sudijama. I one nam pripremaju takođe utakmicu. Mi za svaku utakmicu dobijemo pripremu sa klipovima, sa objašnjenjima, sa svim živim detaljima vezano za ekipu. I koji treneri, kako se postavljaju i kako izgledaju korneri, ofanzivni korneri, defanzivni, slobodni udarci, sve finese mi dobijemo, kako se zove, sažeto od ljudi koji su stručni za taktičku pripremu. Psihička priprema, koliko je važna? Da sačuvaš mir, da uđeš miran u sve to? Pa jeste, bitno je jako i to je nešto što je možda teško učiti, ali svako negde, svaki sudija mora da ima to u sebi i dosta sam dobio sada nekih pohvala u tom pravcu pohvala vezano za derbi, kako sam delovao smireno i to. Ali to je generalno, moraš da imaš u sebi, moraš da shvataš situacije, jer šta je specifično na derbijima, da masu tih konfrontacija, masu tih napada na sudiju, pritisaka, sve se to radi planski. I sada već kada sam ja toliko prošao priprema ekipa i svega toga, video sam, shvatio, naučio da to ekipe rade planski, da bi izvršili pritisak na sudiju, da bi kasnije dobili sledeći aut, sledeći korner, sledeći faul, da ti stvaraju pritisak da oni tebi nešto duguju. Da ti njima, pardon, nešto duguješ, iako mi znamo da ime. E sada, ko je labilniji, on će tu malo pasti. Ko je spreman, ko zna, ko prepoznaje stvari, shvata da se to radi namerno. Imao sam situaciju baš na jednoj utakmici, kada se igrač zatrčava na mene posle neke odluke i zove ove svoje saigrače, ajmo sad, kao sad je taj moment. Ja sam to tačno prepoznao, ali to radi Atletico Madrid, na primjer. To im trener daje uputstva, da se oni sad svi zalete na tebe i sada si ti kao pod nekim napet tenzijom. Ja sam tom prvom igraču dao kartu i rekao sam mu, ok, sad ste me napali, uradili ste što ste trebali, sad u redu, ja sam se uplašio, ajmo sad dalje. I oni su bukvalno stali, videli da sam ja prepoznao ono što su oni hteli, tako da
Srđane, hvala ti puno na izdanom vremenu za Arenu Sport. Ja sam uživao, verujem da su eto i gledalci čuli nešto i edukativno i zanimljive stvari. Ja se nadam da će moći i malo više da shvate i nas sudije. Da. Hvala ti puno još jednom. Sve najbolje ti želim u nastavku karijere. Hvala. Čuli ste priču najboljeg srpskog arbitra trenutno koji pravdu deli na fudbalskim utakmicama i u evropskoj eliti. Već za nekoliko dana čekaju ga nove obaveze, možda baš u Ligi šampiona ili Ligi Evrope. Priča iz ugla sudije, verujem da vam je bila zanimljiva i da ćete nam pokloniti pažnju i u nekim narednim emisijama našeg ciklusa Teme do arene. Hvala vam što ste danas bili uz nas i ostanite naravno i dalje uz Arenu Sporta.